10. Ne valja tebi sat. Napolom po školskoj. Vidiš šta su mi ovi uradili sad gore na igralištu. To sve zbog ovog sata, misli da je Rolex. Dobro je, pobjegao sam dok sam jedno. Papirci! Ima ovdje. Nemate, ovo ti je kritično. Znaš što znači gadnje manipulirati? Koristi nešto. Manipulirati, znaš šta je manus? Ruka. Šta nam je sad biologija? Biologija. Gotovo. Danas nije. Gotovo. Od polako. Hajde, gotovo. Sad to ne manipulira genetički inženjering. Dobro jutro. Dobro jutro, Kenan. Izvinite što kasnije mogu pristojati. A zašto kasniš? Jao, i odjednom to tako pomodrilo. A jako. Otkud baš tebe, Kenan, stalno? Od sat. Vidite kako dobar sat. Što će ti sad kad kasniš tamo u školu? Koliko imaš napravljani, Kenan? Ja mislim sam 5. Samo 5 i to tebi malo. Ti već imaš sniženo vladanje, ja sam to pisao. Jeste me zapisali? Jesam, normalno sam te zapisao. On možete mi zapisati? Ne, A molim vas, ako dobijem još jedan opravdan, izbačio više. žao mi je, Kenan, ništa brisanja nema, a to što stalno kasniš ti izvoli kod pedagoga. Na pedagoga odi da vidi s njima kaže zašto kasniš, zašto se napadaju i sve ispričaju što imaš ispričati. A ja moram vratiti svoj posao. Izvolite pedagoga. A možete li samo ime izpisati? Ne. A prezme? Ništa idu kod pedagoga, pa vidi s njima. Doviđenja. Šta ti radi? Doviđenja. Kenan, dakle, koje su genetičke strukture? Dobro jutro. Dobro jutro, izvoli. Poslala me profesorica biologije da dođem do vas. Ti si Kenan Musić. Kenan Musić, 1.6, jel? Jeste. A zašto te je poslala? Pa zakasnio malo, mislim 10 minuta. Zašto si zakasnio? Pedagogica ja preko igrališta gore kad neka 3 muškarca ovako malo su već omljeni, hoću ovaj sad uzmi. Ja kažem ne može žurim u školu, vidite šta ću rad, našminkali me malo. Te boli? A de boli, ali ma prestaći. Jel poznaješ od ranije? Ne poznajem. A zašto su baš tebe? A nije to zbog mene, to je zbog sata. A zašto si juče zakasnio? Juče mi nije sat radio. A dan prije toga? Kenane, pa si rekao roditeljima da ne dolaziš redovno u školu, da kasniš svako jutro, da imaš problem. Da li oni to znaju? Ne znam. Znači, trebao bi da im kažeš. Vidiš, ti si već po ovim podacima koje ja imam napravio 25 neopravdanih izostanaka. Znači da često izostaješ sa nastave. To je, Kenane, ozbiljan problem. Moraš ići kod direktorice i sa njom malo pričati. Znači da ja sad kod direktora? Da, idi sad kod. Dobro, hvala, doviđenja. Doviđenja. Arijane, šta je genom? Genom je haploidna garnitura kromosoma Ako koja se nalazi? u polničaru. Polućelijama. Kenan, aha, Kenana nema. Dobro jutro. Opet ti. Pa je ponovno me poslala pedagogica, prije nije profesorica biologije. Koji je to put ovaj mjesec? 5. oni kažu da je 25. Šta je sad bilo? A to da kasno samo 10 minuta, ali samo 10 i to po školskom pomom je 7 minuta. A vidite šta smo ovi uradili gore na igralištu. Ma ne može. Po tvom satu, jel? Ja po mom satu. A gdje ti je sad? Uzeli mi ovi na igralištu. Oduzeli ti. Da, bio je ovdje sat. Misli da je Rolex. Da je Rolex? Ja. Ko ti je uzeo? Neka trojica su bili. Kad je to bilo? Evo prije 5-10 minuta. Dok je redovna nastava, ti si bio na igralištu. Šta kasnije? Ti ti opet zvonio sat, niste mama i tata probudili. Prevoz kasnio, svaki put drugi izgovor. Moraš smisliti nešto pametnije. Koji si danas časovi imao? Biologija. Šta imaš iz biologije? Jedinicu. Jedinicu. I zato se potrudio da zakasniš, jel? A iz ostalih predmeta? Jedan osim iz sporta imam 2 dvice. Dobar si mi ti sportaš i to baš pravi. Ja mislim najviše uspjehe postižeš u kašnjenju na nastavu. Još jednom zakasniti letiš iz ove škole. Dobro. Jer takve učenike u ovakvoj školi neće. Dobro. Sada načas. Hvala, doviđenja. Doviđenja. Ova nadoknada za sat me mogu dopao što su mi ukrali ovaj s ruke. Možeš. A Rolex od 20 maraka. Neka je Rolex bio 20, dobit ćeš vekec od 2 marke. I to kinesku. To ništa ne može. Doviđenja. Doviđenja.
nemoj ba to dira. Šta ti je to bola? Minka ba, ponovo sam se izvukao jelena. Šta ti reći ba, to je konca? Minka, puslano vidiš. Boga. Jo, Jarane, men zbog jednog neopravdanog starca odmah zove ti 100 neopravdanih Jaran uvijek si Nije 100 nego 5, nemoj to veličavati. I ti nemaš Rolex ko ja, i to 20 dana. Jo, jesi namazan, braće, namazan. Hajde ćemo ovako.